Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija Intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Borislav Pelević, predsednik nekadašnje stranke Srpskog jedinstva, nekadašnji narodni poslanik i predsednik Svetske kickboks federacije. Gospodine Peleviću, hvala vam što ste naš gost. Hvala. Vi ste napustili politiku, a bili ste u njoj 20 godina. Da li možete nam kažete razloge napuštanja politike? Mogu samo da kažem da sam se rodio kada sam napustio politiku, inače sam u politiku ušao na neki vrlo čudan način. Ja sam uvek bio protiv bavljenja politikom. Međutim, moj pokojni kum i komandant Željko Ražnatović Arkan je želeo da osnuje stranku i da uđe u parlament. Ja sam bio protiv toga i on je meni predložio da ja budem njegov zamenik, ja sam to odbio. Međutim, posle nekih 15 dana iz štaba garde su me zvali da im odnesem ličnu kartu radi nekih proceduralnih stvari u vezi garde i tako dalje. Ja sam odao ličnu kartu i posle nekih 20 dana me je zvao moj brat, mlađi, i da mi čestita kako se nalazim na listi kandidata za poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ja sam bio iznenađen. To je bilo vreme kada su se pre nekih 25-6 godina, kada su bili liste kandidata u večernjim novostima, na srednjim stranama. Ja sam bio drugi na toj listi i ja sam bio vrlo iznenađen. Osećam sam se jako loše, prevareno, otišao sam u štab i komandant kad me video kako sam ljud, znao je o čemu se radi, samo me zagrlio i rekao mi je pa Peki, tako me on zvao Peki, Pelević, pa Pele su me zvali, on me zvao Peki i danas me njegova supruga Ceca zove Peki. Peki, pa šta bih ja bez te u politiku? I tako sam ja ušao u politiku. Bez moje volje, bez ikakvih želja i raspoloženja se bavim politikom. Tako sam zalutao u politiku. Kako je vam izgledao prvi susret sa parlamentom tada? Ružno. Ružno. Mnogo ljudi koji su polupismeni, ja sam tada bio magistar. Mnogo ljudi koji samo ćute, koji ne govore. Bilo mi jako neprijatno. I celo vreme bavljenja politikom mi je bilo jako neprijatno. Jedina nit koja me je vodila je ta neka moja želja za borbom za očuvanje srpskog naroda i svih srpskih vrednosti. Znači, nije mi bilo prijatno u politici. Kažem, ponavljam, kad sam izašao iz politike, preporodio sam se. Vi ste kao stranka opstali još do 2008. godine, nakon toga se stranka utopila u Srpsku radikalnu stranku. Da, na zahtev glavnog odbora protiv moje volje. Većina je tako izglasala, ja sam pristao i tako. Posle stranka postala, odnosno bivši članovi su postali većinom novi članovi Srpske napredne stranke koje je tada... Pa dobro, to je bio taj prirodan proces kad se to krilo koje sam ja više naginjao nego Šešeljevom krilu koje je vodio Toma Nikolić. Ja sam njima, mi smo se priklonili i tako sam ostao poslanik, ali sam se odvojio od njih kada su oni uradili nešto na što ja nisam bio spreman, a to je produžetak pregovora sa šiptarskom stranom na Kosovu i Metohiji u Briselu u vezi priznavanja Kosova i Metohije. To je prava reč, priznavanja Kosova i Metohije, i tako da sam se ja odvojio. I nakon toga sam posle izvesnog vremena odlučio da prestanem da se bavim politikom i to je, mislim da je to bila jedna od mojih najboljih odluka u životu. A da li je bilo i onoga vezanog za onaj slučaj sa Aleksandrom Martinovićem, da ste možda i zbog toga rešili da napustite naprednu stranku, kada je on došao u njihove redove?
Ono što je vezano za one optužbe koje su iznosili članovi tog pravnog tima Vojislava Šešelja protiv vas u vezi sa zvornikom? Ne. Nije bilo nikakvih optužbi u vezi sa zvornikom, samo znam da je ovaj taj izvesni Aleksandar Martinović, koga nikada nisam cenio, niti ga mogu ceniti, da je on napadao u parlamentu i mene kao potencijalno ratnog zločinca, napadao je Tomu Nikolića najžešće, a najviše napadao Aleksandra Vučića. I onda je odjednom on postao sada jedan od glavnih ljudi SNS-a, ja sa tom politikom ne mogu složiti, ja ne volim te prevrtljive ljude kakav je Aleksandar Martinović, taj izvesni Martinović koji je, što se mene tiče, neću da govorim o njemu, ne zaslužuje. Da. A dobro, vi ste svakako njih dobili kasnije na sudu, ta prijava protiv vas je odbačena, a vi ste... Nisam ih ja dobio, nisam ja njih ni tužio. To je jedna gomila ljigavaca, prevrtljivaca, gde je taj sud za ratne zločine iz Srbije jednostavno odbacio njihovu optužbu. A tu optužbu je takođe odbacio i Haški tribunal. Ja sam bio u Haškom tribunalu, ne kao optuženi, bio sam kao svedok odbrane dvojici naših ljudi. Ja i nikad i problema nije bilo. Ja sam tamo bio 7 dana. Mislim da sam... Ponosan sam na tih 7 dana, jer nisam želeo da ustanem na suđenju kao svedok kada je sud ulazio. Ja sam sedeo i sudija glavni, ne mogu da se te imena, on sada sudi Mladiću, sudio je Mladiću, Ratku Mladiću, on je Holanđanin. Oni pate od toga što nisu reagovali u Srebrenici, to je njihova pošast. On je mene pitao, gospodin Peleviću, zašto vi ne ustanete? Ja sam mu rekao, pre svega, gospodin sudija, ja za vas nisam gospodin Pelević. Ja sam profesor doktor Pelević. A vi čak niste ni doktor nauka. Čak niste ni magistar. Prema tome, ako me oslovite sa mojom titulom, koju sam zaslužio, koju sam dobio časno i pošteno, profesor, doktor, ja ću vam se obratiti. To je bilo na suđenju u Frenkiju Simatoviću i Jovici Stanišiću, je li tako? Da. Ja sam oni bio sve dok odbrane. Da. I oni su i oslobođeni prvostepeno. Jeste. Da. Sada su ponovo u Hagu, ponovo će im se suditi. Da, ali kako me nisu zvali. Nisu ovo zvali. Nije me sud zvao kao svedoka. I kad me sud je pitao, a zašto vi ne ustanete? Ne, nije me pitao gospodin Pelević je nego profesore, doktore, posle toga stalno je bilo. Zašto vi ne ustanete kada sud ulazi? Zato što ja vas ne priznajem kao sud. Vi niste sud. Vi niste pravno telo. Vi ste političko telo, čiji je zadatak da osudite srpski narod za sve ono što vi uradili srpskom narodu. Poznato nam je i da se dešavalo svašta u toj Haškoj sudnici, ali svakako ono što je beležilo samo postojanje Haškog suda jeste ono što se na kraju desilo sa generalom Praljkom. Kako biste vi to komentarisali? Ja tog čoveka nikada nisam upoznao. Ne znam, ali sudim njegov čin kao visoko moralan. Čovek koji je sposoban da izvrši samoubistvo na takvom mestu, ja mogu samo da mu skinem kapu. Naravno, ja sam prirodno njegov neprijatelj, jer smo bili na drugim stranama. Ali morate shvatiti njegovu poziciju. On je bio Hrvat u Bosni i Hercegovini. Znate, teško je bilo u to vreme biti tamo Hrvat. Kada je Ali Izetbegović posle promovisanja svoje islamske deklaracije, kojim je hteo da cela Bosna, pa i ceo Balkan bude muslimanska teritorija, teško je tada bilo biti Hrvat, a Boga mi još teži Srbin. I kad je gospodin Praljak izvršio samoubistvo, gutajući otrov u sred sudnice, ja to mogu samo da pozdravim i da kažem da je to visoko moralni čin. Ne ulazim u njegovu prošlost. Govorim, pitali ste mi o tom činu, samo taj čin komentarišem. Šta je radio, ne znam.
nisam bio u toku. A kako komentarišete presude Ratku Mladiću i Radovanu Karadžiću? To su presude srpskom narodu. Taj sud je napravila Amerika. To je sud koji je, čiji je zadak bio da se opravda NATO bombardovanje. Za koje sada mnogi od njih kažu da nije bilo pravedno. Pa čak hoće da sada i osnuju taj sud za suđenje OVK zločincima na Srbima, ali od toga nema ništa. To je samo njihov pokušaj opravdanja njihovih zločina. Jer u 21. veku bombardovati bolnice, mostove, televizijske stanice, autobuse, škole, ubijati decu, žene, ko to može da uradi? Samo bolesnici. A to su oni koji su pripadnici NATO pakta. To su bolesnici. Na čelu sa glavnim bolesnikom, a to je SAD. Da li će im se ikad suditi za to? Šta misli? Nikada. Nikada. Nikada, oni imaju vlast. Kad je te tuži, kad je ti sudi. To je to, nažalost, tako. Nikada. To su, evo vidite šta radi Trump sada. Da li vi znate, a znate sigurno, sve ratove od drugog svjetskog rata, pa od danas su proizvele Sjedinjene Američke Države. Zašto? Zbog svojih ličnih interesa. Zbog nafte, prodaje oružja, zbog svoje vojne industrije. I nema zaustavljenja. Rekli su nam da je Saddam Hussein u Iraku imao nuklearne bombe, nuklearno oružje. Vidjeli smo da od toga nema ništa. To je bio samo izgovor. Sad će da bombarduju Iran. Im treba nafta. Iran je druga sila u tom delu sveta po rezervama nafte. Napaćira normalno. Znači, oni napadaju sve. Njima ništa nije sveto. Jedina lepa stvar u Americi koja se desila posle izbora Trumpa je Melania, njegova supruga. Da li mislite da će Amerika promeniti malo politiku prema nama? Ma ne. Nema šanse. Njihov interes je velika Albanija. Jer trenutno je Kosovo njihova 51. država. Ali to je njima malo. Oni hoće da naprave veliku Albaniju, koja je sastoji od Albanije današnje, zapadne Makedonije, koja je već albanska teritorija. Evo, sad je već glasanje u toku u albanskom jeziku, ko zvanično Makedoniji, Kosovo i Metohija i južni deo Srbije, odnosno južni deo uže Srbije, Bujanovac, Preševo i Medveđa. E, oni hoće tu veliku državu, 51. Zašto? Jer im treba da se kontroliše Evropska unija i Rusija i Kina. To je idealno geopolitičko mesto i prostor koji njima treba. Zato oni samo tako posmatraju stvari. To je država koja je nastala pre nekih 200 godina, a ja imam na selu jedan vajat koji je star 250 godina. Moj vajat je stariji od cele njihove države i od cele njihove kulture. Pogledajte njihovu kulturu. Ali shvatite jednu stvar. Sve to samo njihova propaganda. 90% Amerikanaca nema pojma gde se nalazi Srbija. A kamoli Kosovo ili Albanije. Oni samo čitaju novine, jedu hamburgere, piju Coca-Colu i puše Marlboro. To je njima glavno. Zato izgledaju onako debilasto. Da li ćemo i mi dozvoliti da toj velikoj Albaniji dodaju i Kosovo i Metohiju? A ko nas pita? Znači, neće nas pitati, uzeće nam. Ko nas pita? Već su uzeli. Vi ste inače sa Kosmeta. Ja sam sa Kosmeta, sa Kosova i Metohije, odnosno direktno iz Metohije. Jel možete vi da odete do svog rodnog mesta? Pa ne mogu. Ne mogu. Zbog čega? Pa zato što su me proglasili kao ratnog zločinca dole. Jer sam ja 2004. godine, kada su oni napali Kosovo i Metohiju, kao tobože neorganizovano, spontano, zbog neke njihove, navodno neke njihove dece, koja uopšte, što veze nema se sa životom, uz punu podršku KFOR-a i uz punu asistenciju KFOR-a i svih tajnih službi, ja sam otišao sa 200 svojih momaka istog dana dole i kažu iz Mitrovice, Kosovske Mitrovice, Severne, da sam ja
spasio Kosovsku Mitrovicu. Nisam. Ja sam samo doprinao da Šiptari ne prodru. Bili smo jaka snaga, ja sam tamo dosta uradio na organizaciji, jer tamo nije bilo organizacije. Nije bilo štaba nikakvu, ja sam to sve organizovao i pomogli smo da se to uradi. Tako da nisam poželjan. Čak sam i na granici jedno vreme kad sam teo da uđem, a nisu mi dali, čak sam i štrajkovao 3 dana. Štrajkovali ste glađu, da. I glađu i žeđu. Da, da. Dolazio je ministar Vulin, tad nije bio ministar. Bio je šef kancelarije za Kosovo i Metohiju. Da me odgovara od toga i smo bili prijatelji, pa ne mogu da kažem, i danas smo prijatelji. Ne mogu da kažem da nismo prijatelji, ali ja nisam odustao. E onda kad je vlada Srbije i kancelarija, kad su mi dali dokumente da sam potpuno u pravu, ja sam odustao od štrajka. Tako da nisam poželjan dole. Pa mogu da se vratim jednog dana, ali ne baš kolima. Nekim drugim putem? Pa istim putem, ali ne baš kolima. Da. Nekim drugim vozilima. Da. Rado bih se vratio tako. A kažite mi, da li je i zvanično neka optužnica protiv vas podignuta od strane tih sudova na Kosmetu, koje mi ne priznajemo? Pa vidite, pošto je Kosovo i Metohija priznata kao država međunarodna, nažalost, od većine zemalja, nije u Savetu bezbednosti, ali to je pitanje dana. Bilo bi logično da ja budem već uhapšen, jer ja sam u Srbiji mesečno otprilike oko 10 dana. Ja sam 20 dana po svim mogućim kontinentima, po svim mogućim aerodromima. Da ima bilo kakve optužnice protiv mene sa Kosova, iz Hrvatske ili iz Bosne i Hercegovine, ja bih davno bio u Hagu, u zatvoru. Ja putujem redovno, nikih problema nemam. Jer ja nikad ništa loše nisam učinio. Nema nikakvog dokaza, niti ima ikakvog argumenta da se ja uhapsim. Jer, da vam kažem nešto, ako recimo Hrvatska ili Kosovo ili takozvana Bosna i Hercegovina, kažem takozvana pošto ona ne postoji, ona je samo Dejtonska. Ona je u stvari, to su stvari 3 entiteta, možemo mi da pričamo šta god hoćemo, ali Republika Srpska je Republika Srpska. Ali da bilo koja od te 3 države podnese Interpolu prijavu protiv mene, ja bih na prvom aerodromu bio uhapšen. Ja, recimo, evo, kažem vam, u prošloj godini, 2017, imam problem sa pasošem. 2 sam pasoša promenio. Toliko dugo putujem. Sad putujem za Irsku, 1. marta, imam samo 1 stranicu. Ali odmah 15. aprila putujem za Tajland. Moram da vadim pasoš. I ne znam kako da ga izvedim, pošto moram da pasoš u ambasadu. Da se procesuira viza. Irske, a moram da predam, da izvedim 2. pasoš, da bih izvadio vizu za Tajland. Tako da puno putujem, bez nikakvog razloga, ja nemam nikih problema. Vas mnogi vezuju, u stvari, kada su te optužnice, da ih tako nazovemo, u pitanju u vezi sa ratištima, vezuju vas u stvari za vašeg kuma, Željka Ražnatovića Arkana. I Haški tribunal je na neki način odpečatio optužnicu protiv Arkana nakon njegovog ubistva, ali to je kasnije sve otišlo niz vodu, što bismo rekli. To su gluposti. Haški tribunal je stalno pravio gluposti. Ja sam stvarno pravio cirkus sa njima. Zato me nisu ni zvali sada na obnovljeno suđenje Frenkiju Simatoviću i Jovici Stanišiću. Jer ja sam zaista, mene je pitao taj sudija glavni, kaže, ovo su učesnici pripadnici zločinačkog poduhvata. Organizovanog zločinačkog poduhvata. Ne, ja kažem, ne, vaš predsjednik je pripadnik organizovanog zločinačkog poduhvata. Kako to kažete? Preko lepo, on je bombardovao našu decu, naše žene, to je zločinačko. To je zločin. To je zločin. Čemu vi pričate? Vi ste zločinci. Vi ovde zastupate NATO pakt. Vi ste samo njihova struja, njihov ogranak. Oni vas plaćaju. Vi ste tu da biste opravdali njihove zločine.
Tako da su bili vrlo neprijatni prema meni, ali sam ja, čini mi se, bio više neprijatan prema njima, zato me izbjegavaju u širokom luku. Da, čuvena ona rečenica Arkanova koju je poručio njima, I don't give a damn, ono što im je rekao, to je bilo vrlo upečatljivo. To je bio njegov odgovor na optužnice iz Haga koje su stigle. Da, da, da. A kad ste vi njega upoznali? Sasvim slučajno. Ja sam kao prilično mlad čovek pre nego što je rat počeo, imao sam, šta sam ja tu imao, 32 godine. Ja sam se bavio sportom. Bio sam u karatu vrlo aktivan i bio sam čak i neki šampiončić. I nakon toga sam bio trener, završio fakultet, magistrirao, bavio se naukom. Počeo je rat. Ja sa Kosova i Metohije, znajući šta sledi srpskom narodu, jer sam to video šta se dešava i na Kosovu i Metohiji, došao sam na studiju u Beograd 75. godine. I kad se ovo počeo dešavati, nas smo troje braće u kući. I moj mlađi od mene brat, srednji brat, Jugoslav je rekao, ja idem u dobrovoljice. Ne, ja sam rekao, ne, ja sam najstariji, idem prvi. Ne, ne, ti kaže imaš dete, ti nemoj, idem prvo ja, pa onda ti. On je otišao u JNA. To je bilo 45 dana. Taj dobrovoljni rok prije JNA u Hrvatskoj. I on se vratio iz rata i rekao mi je, nemoj ideš u rat, nemoj ideš u JNA, nemoj ideš u JNA. Idi u rat, ali nemoj u JNA. Zašto? To je rasulogaš. Meni je Hrvat bio kapetan. Šiptar mi je bio vodnik. Ja nisam znao koga da se čuvam. Onih napred, što puca nas, ili ovih iza men. Drugo kaže, veliko je šenlučenje, veliko je pijanstvo, ja ne, mnogo se pije, mnogo se puca bez potrebe, kaže. Nemoj ideš tamo, nije to za tebe. Ti si sportista, ja sam tad bio zaista u punoj snazi. Idi, kaže, ti kod Arkana. Kod koga? Kod Arkana. A ko je to? Mislim, imamo pojma ko je Arkan. Kaže, idi ti u srpsku dobrovoljačku gardu, oni su u Gradutu, kaže, to sve momci, kaže, kao ti, mladi, jaki, snažni, disciplinovani, kaže, kad oni dođu, kaže, mi svi, kaže, samo zaledamo dole, kaže, iz JNA. Dobro. I ja odem da se prijavim u štab srpske dobrovoljačke garde, Ljutice Bogdana, tamo gde je sada njegova kuća. Gde ceca živi. Ljutice Bogdana 3. Bio tamo neki pukovnik SDG-a, Ljubinko Jeftić. Sad nešto radi u Obiliću, neki je tamo funkcioner. Dobar čovjek. I on gleda moju dokumentaciju, kaže, ti si magister? Jesam. Profesor? Jesam. Direktor preduzeća? Jesam. Bio sam direktor preduzeća Sport Invest. A ti sigurno bežiš, kaže, suda, kaže. To je sigurno prirodni kriminal, pa hoćeš da pobegneš u gardu. Ja sam bio jako, jako ljut, jako uvređen, jako povređen. Ne, kaže, gospodine pukovniče, ja hoću da se borim za svoj narod preko Drine. Ma šta ti meni pričaš, bre? Ti si verovatno neki direktor lopov, kaže. Ja nisam našao da radim. Bio sam jako uvređen. Kaže, dođi ti za 7 dana. A ja mu kažem, ja vam više nikad neću doći. Idem ja sam da ratujem. Briga me za vas. I ja odem. Međutim, ja tih 7 noći, pravo da vam kažem, nisam mogao spavam. Toliko sam bio povređen, toliko sam bio ljut. Zbog svega toga, nađu oni meni telefon, tad nije bilo telefona mobilni, tad su bili ovi stabilni telefoni, i zovu me telefon. Molim vas, dođite u štab garde odmah sutra u toliko i toliko sati.
ja da li da idem, da li da ne idem. Ja rekao, ma idem. Ja ode i on mi kaže, sve smo proverili, sve u redu, vi ste častan čovek, vaša biografija je potpuno čista, niste imali čak ni saobraćajni prekršaj, kamo li šta drugo, vaše preduzeće je stabilno i sve to, ali kažite mi, koji je vaš razlog? Tamo nema ljudi vašeg profila. Pa rekao, koji je to moj profil? Pa vi ste visoko obrazovan, pa kakve to veze ima? Ja sam sa Kosova, i tako, dakle si iz Pećka? Ja sam iz Prištine. I tako ja to veče odem. Samo su me pustili da odem kod kuće, da uzmem najnužnije stvari. Znate, četke za zube, brijače, tako da je. I uveče smo nas trojica kombijem odveženi u Erdut i tamo je bila velika gužva u kasarni, vidim puno vojnika, svi uredno obučeni, disciplina. I jedan čovjek, onako visok, stamen jak, malo detinjasnog lica. Nas smo bili trojica. I on ovu dvojicu kaže odmah na šišanje. Kaže, ti ste i magister i predsjednik Kickboks Saveza Jugoslavije. I direktor, jesam. Kaže, njega nemojte na šišanje. Šta ćeš ti, kaže ovde? Pa ja sam došao se borim za slobodu mog naroda, ja sam sa Kosova i Metohije. Pa i meni je majka, kaže, iz Prištine. I on da nekog narednika iz Beograda, kaže, neka odi s tobom u sobi, molim te. Tad sam ga prvi put sreo. Tri dana sam ja imao zadatak da čistim pikavce po krugu kasarne. Tri dana. Ja kažem ovom naredniku iz Beograda, koji mi je bio cimer, naravno, ja bih da se vratim kući, ja nisam došao da kupim pikavce. I on me on pozove jednog poručnika koji je bio komandir našeg voda, Zemuna smo ga zvali, dan danas smo prijatelji, dobro, poručnik je bio. On me uzme u svoj vod i u svoju četu i tako sam počeo. Ta sam prvi put ja upoznao ga. Šta ste mislili o njemu kad ste ga videli? Ništa, nisam znao ko je. Mada je on bio hapšen više puta i tada je on u stvari dočekao početak rata u zatvoru, je li tako beše, u Hrvatskoj, u Remetincu je on bio. Da, to sam kasnije saznao, ja nisam znao njemu ništa. Nisam ja bio u tom svetu, znate. Nikad ja nisam otišao, recimo, u taj Amadeus koji je on vodio, taj klub, kod doma Vukaražić. Nisam ja išao po disku klubom, ja nisam imao vremena za to. Ja sam bio samo finansirajući student, ja sam morao da radim i da studiram. I da treniram, tako da nisam, ja imao vremena za to. Nisam se ja bavio tim novinama ili tim pričama ko je ko u Beogradu, ko je žestok mom, ko nije. To me ošte nije zanimalo. Mene je zanimalo samo nauka i sport. Ništa više. Kako je bilo u Erdutu? Kako je bila disciplina? Kao na filmovima. Kao u američkim filmovima. Gde se zna red, zaista se zna red. Disciplina je bila pre svega svako jutro ustajanje u 5 sati, brijanje, sređivanje kreveta, onda trčanje preko 10 km, jutarnje vežbe, nakon toga tuširanje, doručak, onda ponovo trening, taktička obuka, tehnička obuka, ručak, uveče, predveče, baš prava obuka. Prava obuka kad se tiče vojne obuke. Tako da je bilo vrlo naporno. Mi smo jedva čekali poveće 10 sati da spavamo. Bilo je dobro. Govorimo o vremenu kada nije bilo akcija. Ali niko nije ni mogao da ide u akcije ukoliko nije prošao obuku 3 meseca. Obuka je bila stroga, jaka i nakon 3 meseca vi ste bili potpuno spremni za ratovanje. I fizički, i psihički, i taktički, i tehnički. A kako je došlo do one situacije kada je Arkan ošamario onog pripadnika plavih šlemova? Je li to istina da je on njemu lupio šamar?
kada je došao sa jedinicom u Erdut? A ne, ne, nije to bilo u Erdut. Nije to bilo u Erdutu, to je bilo u Benkovcu. A prije toga je bilo Šamaranja isto kad smo išli na inauguraciju Gorana Hadžića kao predsjednika Republike Srpske Krajine. Kada smo zaustavili na granici, to je bila, mi smo bili u Erdutu, ali smo morali da idemo na drugu stranu, severno, i gore smo išli Beli Manastir. Tu nas je zaustavila njihov logor je bio tu. Plavi šlemova i tu su nas zaustavili i tu je bilo, baš je bilo nezgodno. Stavili su nam prepreku da ne možemo da prođemo našim džipovima, prepreku od ne od žice, nego od onih šiljaka, znate, koji se prevuku preko šine i ne možete proći. Sve će vam gumi zbušiti. I tu su nas zaustavili i tu je bio neki nadobudni njihov komandir. A pošto je moj pokojni komandant govorio 6 jezika, on je bio iz neke zemlje skandinavske, sad ću vas slagati, da li je bila Švedska ili Norveška, nebitno. On ga je tako išamarao, a ovi su od ozgo uperili oružje na nas. E tu sa nama je bio sam ja, bio je Legija. Ja sam uvijek, komandant je tražio da je uvijek sedim pored njega. On je vozio uvijek. Ja sam bio pored njega. Legija je bio u džipu iza nas. Onda smo izašli i komandant je pitao mene što radimo, rekao mi što oružje je gotovo. I mi smo na njih u prilože repetirali i onda su oni svi podigli ruke. I mi smo mi tada oteli 10 njihovih džipova, Pinzgavera, belih. Sve smo im oteli. Išli u Beli Manastir, kad smo se vratili, nikoga nije bilo. A to šamaranje oficira je bilo u Benkovcu. Tad su nas zvali Goran Hadžić i Milan Martić, jer su ih napali žestoko. To je bila 1992. godina. Tad smo bili dole i jednostavno Milan Novaković je bio komandant Vojske Republike Srpske Krajine u to vreme, general. Imali su problem gdje nas smeste. Bilo nas je oko 500 sa lakim naoružanjem, ali sa svojim kamionima, sa svojim džipovima, sa svojim lakim oklopnim vozilima. Nisu imali gdje nas smeste. To je bio problem. A tamo je bio jedan hotel, zove se Aserija. I dan danas postoji u Benkovcu. I rekao mi je, kaže Mileto Novaković u generalu, moj komandant, kaže, pa kaže general, kaže, tu ćemo, brate. A tu je, kaže, puno, tu je, kaže, Umprafor, kaže, puno ih je tamo. Jel? Super, tamo ćemo mi, odlično. I uđemo mi kolima i sad onaj na portirnici na ulazu neki podoficir, narednik, nemam pojma ko je, pa ne možete, mi samo srušimo onu rampu i mi uđemo unutra. Evo ti izlazi njihov komandant. Neki Englez, ljut, visok. Šta ti je? Počeo onda se da rade njega na engleskom, gleda kada mu je lupio šamarčinu, je samo pao dole. Pustio je ovaj ponovo dole. Imao jaku ruku, pokojnik komandant Arka. Kaže, imaš 15 minuti da se iseliti iz zgrade. Nakon 15 minuti, pošto ste opkoljeni, a mi smo opkolili kasarnu, taj hotel koji je bio u stvari protiv kasarnu, kaže, mi ćemo, kaže, da vas sve pobijemo. Nije bilo baš 15 minuti, ali po 30 minuti svi su oni otišli. Ali smo mi napravili jedan previd, oni su sa sobom poneli i hranu. Tako da smo ušli u prazan hotel, bez hrane, bez ičega. A nismo imali dovoljno rezervi, bilo je to preko 500 vojnika, preko 500 dobrovoljaca. Nešto nam je malo pomogla Vojska Republike Srpske Krajine, nisu ni oni imali mnogo.
I to je bilo to šamaranje, ako mislite na to. Bilo je tu šamaranje još nekoliko puta. Bilo je šamaranje oficira vojske Jugoslavije, Jugoslovenske narodne armije, u Verdutu. Jer su mnogi od njih, nažalost, moram da kažem, sramota me kao Srbinu da kažem, ali moram radi istine da kažem, mnogi od njih su krali belu tehniku, nameštaj od ljudi koji su ostali u Erdutu Hrvata. Jer Erdut je bio većinsko hrvatsko mesto. Mladi su izbegli, ostali starci. Mi smo to zauzeli, ali smo se prema njima odnosili vrlo korektno. Ja sam svako večer išao sa patrolom, obilazio domaćinstva, nosio im kafu i šećer. I čajeve. Nisu mogli da veruju. Zato su nosi dični oficiri JNA, ne svi, ne mogu da kažem, ali Boga mi, jedan dobar deo, su im krali nameštaj, televizore, stare frižidere, stare šporete, zamrzivače i nosili u Srbiju i prodavali. E, tu je bilo šamaranja na mostu. Kad sam to saznao, ja sam rekao to komandantu i mi smo postavili dve straže na mostu. Između Dalja i između Erduta i Srbije, kako se zvala, nebitno. I tu je bilo, Boga mi, i šamaranja oficira i vraćanja u svaku kuću gde su uzeli da vrate sve. Bilo je šamaranje, ne kažem. I trebalo je da bude možda još više. A mnogi govore da je upravo Arkanova jedinica bila ta koja je pljačkala. To su neke priče koje su kolale ovde. A mi smo Srbi, znate, mislim, i mi svako ko nešto znači, mi moramo da ispljujemo, da ga nagradimo, da to... Pazite, ja sam bio jedno vreme zamenik, politički pre svega, ali sam bio tada major, vodio sam jednu veliku grupu. Ja sam iz rata doneo kući samo pištolj koji mi je brat poklonio kad se vratio iz rata. Ništa više. Briga me da li ovo neko veruje ili ne. Ja znam šta je bilo. Nikada nikoga nismo pljačkali. Nikada nijednu kuću nismo zapalili. Nikada nijednog civila nismo ubili. Ona slika je montaža. Kada naš vojnik kao šutira neku ženu U Bijeljini, da. Republika Srpska. Dakle, bilo je naređenje striktno, ne sme zapali kuća nijedna. Ne sme se ubijati civil. Ne sme se ubijati ratni zarobljenik. To je bio zakon. Mi smo ti koji smo vraćali stvari koje su ukradene, a ne da mi krademo. Šta bi smo mi tamo mogli... Šta ima tamo su ukradene? Recite mi, šta se dešavalo u Bijeljini? Eto, videli smo, dakle, te neke montaže i tako dalje. Vi niste bili sve do toga. Nisam ja bio u Bijeljini, ja sam bio u to vreme u manastiru Krka. Čuvali smo manastir Krka od napada Ustaša. Ja sam vodio vod jedan koji je čuvao to. Tako da imao sam obuku u Kninu. Nekad je to radio kod te Dragan, onda sam ja nastavio. A da li je bilo trgovine oružjem? Mi smo pročitali u memoarima Josipa Manojlića, osnivača HDZ-a, da je Arkan prodavao oružje Hrvatima, da mu je dao snimke mučenja logoraša u okolini Vukovara i tako dalje. Pa vidite, to su bolesnici, znate. Taj Manojlić je bolesni, čovjek je bolestan. Da li ste vi da Arkan koji se bori protiv Hrvata, da im prodaje oružje? Da se bori protiv nas? Pazite, ako je neko nešto znao šta se događalo sa Arkanom, otkad sam ga ja upoznao, nakon par meseci mi smo postali jako bliski. On je mene procenio na njegov način i ja sam njemu govorio vi do kraja života njegov. Ja sam imao duboko poštovanje prema čovjeku koji je tada imao 7 dece i on ako ide ispred nas svih u akciju, u rat, u borbu, u bitku, ja sam bio oduševljen. Kako ga ne poštovati? Znam se tog čovjeka koji prodaje oružje. Ako je neko znao šta se dešao, znao sam ja. Tvrdim odgovorno, ljudski, moralno.
Kakav je Arkan bio na bojnom polju? Da li on vodio, kao što vi kažete, išao uvek ispred vas, je li tako? Uvek ispred nas, da. Jedina moja zamerka je bila što je nosio heklar. Ja sam nekakav postao poznavalac oružja, pa sam ga savjetao, nemojte konati, heklar, to je za ulične borbe, za gradske borbe. Nete automatsku pušku ili bilo šta drugo. Ne, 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 to je moj oružje. Uvek je bio ispred nas. Otac 7 dece u to vreme, uvek je išao ispred nas. Hrabro, nije bilo komande napredno, samo je bilo za mnom. I svi smo išli za njim. Uvek je bio prvi. Veliki čovek, veliki humanista, humanista. Kad to kažem, moram da jednom nešto napomenem što će biti možda čudno većini vaših gledalaca. Mi smo izgubili 51 borca u ratu. Oko 280 je ranjeno. Među njima sam i ja. On je obezbedio stanove za 33 porodice poginulih i nekoliko teških ranjenika i obezbedio i napravio 35 spomenika nadgrobnih našim poginulim. Sve to je bilo zato što je prodavao svoje stvari i što je neke njegove poslovne prijatelje molio, a Boga mi nekim i naređivo, da im daju stanove. Recimo, bila je jedna zgrada u Sremčici od nekih 10 stanova koji je on uzeo od tog. Dao mu je svoj zlatni sat. I kupovao je stanove. I rešio je pitanje mnogih. Do njegove smrti svi ranjenici, teški, i porodice poginulih dobili su mesečnu nadoknadu. Ja sam to nešto nastavio, uzimajući jednu pumpu posle njegove smrti, jednu godinu i po dana, ali to nije moglo dugo da potraje. Nisam ja on. Tako da je on bio zaista veliki humanista. Nije bilo sahrane našeg poginulog na kojoj on nije došao iz ratišta. Kakva je bila struktura Srpske dobrovoljačke garde? Ona je iskreno nastala od grupe navijača Crvene zvezde, čiji je on bio vođa. To su bili oni momci, nisu to ovakvi navijači kao sada. To su bili momci koji su ovako bili pravi Srbi, to je tako počelo. Onda su počeli da dolaze, da se javljaju, on je to organizovao i ako se tiče strukture, bilo je tu i ljudi koji su zbog nekih sitnih prestupa bežali u gardu. Bio ih mali broj, ali je bilo takvih. Međutim, oni su brzo otpadali. Nisu oni mogli da izdrže takav napor, jer je obuka bila jako naporna. Što se tiče obrazovanja, struktura nije bila najsjajnija, naravno. Mislim, malo ko je tada išao u rat, kao dobrovoljac. Znate, to je bilo očajno vreme. Znate, vreme je konfuzije, vreme kad se nije znalo šta je šta, ko je ko. Politika je imala tu veliki upliv u sve to, tako da. Ali u principu je struktura bila pozitivna. Znači, taj broj sitnih kriminalaca, ne krupnih, nije ih bilo, je bio prilično mali i oni su vremenom otpadali. Bežali. Jedan od najpoznatijih članova jedinice bio je i Milorad Ulemek, Legija. Je li on već bio u jedinici kad ste vi došli? Ne, ne, on je došao kasnije. Pa Legija nije bio kriminalac. Legija je bio, otud mu je naziv, on je bio 5 godina u Legiji stranaca, u Francuskoj. I on je kao Srbin video da je rat i on je pobegao iz Legije kao narednik. To je inače najveći čin koji mogu dobiju stranci u Legiji. Narednik, on imao najveći čin. Imao iskustvo iz mnogo tih zemalja u kojima je Francuska legija stranaca ratovala. On je došao, ali nije došao kod nas. On je bio u nekoj jedinici srpskoj u Zvorniku. I radilo se, ja tada nisam bio prisutan, radilo se o nekoj eksplozivnoj napravi koja je bila na sred puta
I naši nisu znali da je demontiraju. Pojavio se momak koji je legao na nju, demontirao je, izvadio i bacio ga slobodno. I onda su ga ovi naši zamolili da dođe kod nas, Arkan je razgovarao sa njim, on mu je rekao sve, ko je, šta je, i on je kod nas došao. Ja sam u to vreme bio u manastiru Krka, u Kninu. I kad sam ja došao, on je već bio tu. Onda je on preuzeo jednu četu, ja sam preuzeo drugu četu i treću četu je preuzeo jedan naš ovaj ratni drug. Tako da sam se ja tu prvi put sreo sa njim. On je kasnije, posle rata, bio vrbovan od strane Crvenih beretki, od strane DB-a. Tu je odigrao veliku ulogu Frenkis i Matović. Jer on je shvatio da se radi o velikom ratniku. On je zaista bio najsposobniji ratnik kog sam ja ikad vidio u životu. Legija. I on je došao kod komandanta, već je bio rat gotov. To je bila kraj 95. godine. Kaže, gospodin komandante, ja bih želeo da odem, da budem u DB, ponuđi mi je položaj zamenika jedinice za specijalne operacije. Zamenika komandanta. Jesu ovo. Komandant je bio jako ljut. Kako te nije sramota, ti ćeš da nas izdaš, ti si izdajnik, ti od... I on ga otera. A ja sam bio tu. On me kaže, jesi video Peki, molim ja. Ne, komandante, niste u pravu. On je u pravu. On je vojnik. On je rođeni vojnik. Jesu ovo je vojska. Državna vojska. Imate dva izbora. Ili da ode u JSO, ili da bude glavni kriminalac u Srbiji. Pa vi izaberite. A on meni nikada nije protivrečio, nikada nije na mene vikao. Kad bi se on naljutio na mene, samo bi mi rekao, gospodin generale. I onda stane mirno i tu je razgovor završen. Zovem vam sljedeći dan. Imali smo kancelariju, do kancelarije već je stranka bila organizovana. Kaže, Peki, nešto sam razmišljao, bio u pravu si, kaže. Neka ide, kaže. Da ne kažem šta je sve rekao, ali neka ide. Ko? Neka ide, kaže. Bolje tako, u pravu si. I ja ga zovem. Rekao, ja sam zvao Legion. Legion, dolazi vam. Sve će biti u redu. Dođe on, stane mirno, normalno, svi smo stajali mirno. I ovaj mu kaže u redu, idi. Ali molim te, jednu stvar, nemoj nikad protiv bilo kog od naših, da budeš protiv. Ti znaš dobro sve naše. Nisu svi cveće, ali nisu najgori. I tako je Legio otišao u DB. E, tu su počeli problemi kasnije. Sa njim. Malo se odvojio od nas. Počeo da radi alkohol. Možda još neke druge stvari, ja ne znam. Bilo je incidenata. I na kraju je završio kako je završio. Ali ja isto ne verujem da je on imao ikakvu ulogu prilikom ubistva Zorana Đinđića. To ne verujem. Sve ostalo mogu da poverujem, to ne. Ali je njegovo ponašanje postalo jako, jako agresivno. To je to. Mislite da nije imao nikakav interes da ubije premijera? Nikakav. Nikakav interes. Vidite, sada optužuju njega i neke jednog mog prijatelja, zvali smo ga Rambo, koji je u zatvoru takođe, pokušaj ubistva Vuka Draškovića. Pazite jednu stvar, budimo otvoreni. Vi radite u DB-u, u JSO. Samo su njih dvojica iz garde bili u JSO. Legija i Rambo. I vama kaže načelnik DB-a, imamo naređenje da se ubije Vuk Drašković. Imate koordinate, prolazi tuda i ubite ga. Šta vi kao oficir vojske, JSO,
možete kažete neću, onda ste vi ubijeni. Jer vi znate tajnu. Dobili ste naređenje. Ako ga izvršite, vi ste samo vojnik koji to izvršio. To je vaša dužnost. Ako kažete neću, zbog toga što vam je pravila savjest ili nešto drugo, pa vi ćete biti ubijeni jer vi znate tajnu. Kakav vi izbor imate? Ako država hoće nekoga da ubije, pa naredi svom službeniku to uradi, to je gotova stvar. Ne može niko protiv države. Dakle, legiju... Ima tu savesti. Vi ste vojnik. Vi izvršavate naređenja. Tačka, kraj. Legija, dakle, počeo da radi za državu, a da li je Jarkan bio u vezi sa državnom bezbednošću? Nažalost, nikad. Kažem, nažalost, bolje da je bio. Ne bi završio ovako. Bolje da je bio, ne. Mi smo se opirali, mi smo imali tu dosta problema i sa vojskom. Sa vojskom, sa JNA. Jer to je bilo područje kojim je komandovao Novosi korpus. Ja znam da je bilo problema sa komandantima Novosovskog korpusa kad smo mi zarobili kod jednog sela dva tenka Ustaška. A mi pojma nemamo sa tenkovima jer nismo bili takva jedinica. I mi ih dovezemo do kasarne. E sad, traži vojska JNA da im se daju tenkovi. Kaže komandant, može, nije problem. Dajte vi nama 500 pušaka automatskih sa pripadajućom opremom i municijom, odmah uzmite tenkove. Ne. Ne daju. Ne, tenkove ili gotovo. Sutra dolazimo tenkove. Komandant naredi, skopaju rovovi oko kasarne u Erdutu i mi u tenkovima. Svi, mi u rovovima, svi, tenkovi stoje u centru. Dođu oni da nas opkole, vidi, nema šansa. I tako je trajalo dva dana i dve noći. I dođe njihov komandant, general Andrija i načelnik štaba Bora Ivanović sljedeći dan. I komandant ko će da ih ispoštuje. I on postroji gardu. Bilo je nas oko 300-400 u vrsti. U dve vrste. I on maršira. Kaže, gospodine generale, srpska dobrodošla garda postroji u vašu čast. Ovaj se zbunio. Obojica generala se zbunili. I oni idu, ono, pozdravljaju, vraćaju se i ovaj kaže, ovaj im se obraća, general glavni. Drugovi vojnici, zdravo! Onaj naš komunistički pozdrav iz to vremena. A mi svi jednoglasno, Bog ti pomogao. On je bio zbunjen, ali je poljubio zastavu garde i otišao u štab. Bili smo ja, legija i komandant. Sa njima. I težak razgovor oko tenkova. I oni su pristali. Dali su nam 400 pušaka i uzeli tenkove. Tako da je bilo gusto svuda, nikome on nije popuštao. Ali imali smo puno ljudi, Srba iz inostranstva, koji su nam pomoći, iz Kanade recimo, je bila velika pomoć. U uniformama. On je sve što je svoje imao prodao da bi kupio oružja, dvoglede, opremu, što ja znam. Ali smo, Boga mi, puno toga i zarobili. I puno toga oteli od UNPROFOR-a. Sa ponosom, kažem. To mi je bila najdraža oprema. Šta će oni našu zemlju? A da li ste vi bili samostalni kao jedinice na ratištu ili ste bili deo neke zvanične vojske? Mi smo zvanično bili pod takozvanom teritorijalnom upravom Republike Srpske Krajine. Pa smo jedno vreme bili, kad je nekim sporazumom međunarodnim, ukinut su vojske sa obe strane, pa smo bili policija. Ali smo faktički bili pod vrhovnom komandom
Novosavskog korpusa, zvanično, ali kao potpuno jedna samostalna jedinica, autonomna jedinica. Da. Vrlo respektibilna. Da li su pokušali da vas stave nekako pod kontrolu? Jesu. Nismo se dali. Niko od nas nema od države ništa. Da smo se dali pod kontrolu, a da sam se javno pitao, možda bismo o tome drugačije odlučivali, nisam se pitao u to vreme. Niko od nas nema penziju. Niko od nas nema nikakve prinadležnosti iz rata. Niko. Da li Milošević pokušao da kontaktira Arkana i da mu naredi da se stavi pod kontrolu? Ne. Mi smo samo jednom njega videli kasnije u Skupštini, kad smo bili poslanici posle rata. Ali nisam ja nikada saznao da je on bio imao ikakav kontakt sa Miloševićem. Znao bih. Pokušavao je kontakte Frenkis i Matović i Jovica Stanišić. Bili su dva puta naši gosti. Prvi put kad nisu uspeli pregovori i drugi put kad smo se mi kao garda razišli. Kad smo u Erdutu, to je bio i Frenki, bio i Jovica Stanišić, bilo je mnogo funkcionera, kad smo raspustili gardu. To je bilo neposredno pred priznavanje Zapadnog Srema, Baranje i Slavonije od strane tadašnje SR Jugoslavije. Nismo nikada bili pod njima i drago mi je, i komandant je pravio problem, rekao sam pre Legiji, kad je Legija odlučio da pređe kod njih. Tako da nismo mi bili, da smo bili, neko od nas bi valjda dobio neku penzicu, neki dinar, niko ništa. Mi smo svi izašli iz rata kao goli miševi. A da li je Srpska dobrovoljačka garda pokušala da pripoji sebi Srpsku gardu koju je Giška osnova? A ne, to su bile sasvim dve formacije. Srpska garda je ratovala nekom drugom potpuno ratištu, ali to i nije bilo ratovanje, pošto je Giška poginuo odmah nakon odlaska, mislim da je bio Gospić u pitanju i tako nešto. Da, kod Gospića. Da je on ubijen, kako je ubijen, to je teško reći. Da li su gubili naši ili njihovi, to je teško reći. Samo znam da oni nisu imali akcija. Oni nakon toga nisu imali akciju uopšte. O njima je samo govorio u Skupštini Vuk Drašković. Ja sam tada bio u Skupštini, ja sam kao poslanik tada bio u Skupštini. On se dičio Srpskom gardom kao nukleosom buduće srpske vojske i to sve, da bi nakon par meseci to sve negirao, ne, nema veze, ja sam njima ovo. Tako da je on izdao i Gišku i Belog i sve ostalo, taj isti Vuk Drašković. Nismo imali s njima nikakav kontakt, zaista. Arkan se poznavao sa njim. Rekao mi je da je bio... Oni su se poznavali, bili su i prijatelji. Kaže, bio je prava... Bio je, sve ne govorio, bio je, kaže, pravi vitez, prava momčina. Teta, kaže, tako nam. Tako da, pazite, mi smo osvojili 21 selo, oslobodili. 3 grada. Mi smo imali rezultate. Četnici, ništa. Takozvani četnici, koji su nam samo stavljali crnu mrlju u ovom zadnjem ratu, nažalost. Ništa dobro nisu uradili. Naravno, bilo je tu ljudi pozitivni koji su imali najbolje namere, ali u principu Šešljevi četnici nisu imali nikakve rezultate. Giškini, nikakve rezultate. Samo smo mi imali rezultate. Kapetan Dragan je osvojio jedan gradić, ali to je bilo tako što su oni došli, a ovi su već pobegli svi. Hrvati. Tako da on nije imao nikakav također ratni zločin. Osuđen je sada bez veze. Jedna njegova zasluga je bila to što je obučavao Kninđe. Znači, nije on bio, nisu oni imali uspeha. Mi smo imali uspeha i zbog toga se digla tolika prašina kod nas. Zbog toga su se svi plašili nas. Da li ste vi branili Republiku Srpsku Krajinu? Ili su to bile Kninđe, kapetana Dragana? Ma ne. Mi smo branili i odbranili. Mi smo, ne mogu da kažem sami, ali zajedno sa JNA odbranili Slavoniju, Baranju i Zapadni Srem. Čitav taj severni deo. Ali smo dva puta išli dole gde smo znatno doprineli. Mi smo oslobodili dole
ovaj jedan veliki grad, Gračac. Mi smo oslobodili Benkovac. Mnogo sela oslobodili, mnogo nas je izginulo tamo. Tako da smo branili mi. Kninci se nisu, njih je Dragan obučavao, kapetan, i kaže, imali su jedan taj, kako se zvalo to, ta varošica, da li, ne mogu sveti. To je negde u okolini Knina? Koprivnice, tako. Koprivnice? Ne znam. Koprivnice gore, ne mogu da. Jeste. Oni su to osvojili, bez metka, su i pobjegli i to je bilo sve. Da li bi Krajina pala da ste vi čuvali? Da li bi Oluja Bljesak uspeli da su tigrovi bili tamo? Ne. Mislim da ne bi pala. Ne bi pala. Znate šta? Kada vam vojni vrh pobegne, u startu, beži vojsk, za vojskom beži narod. Tako je pala Krajina. A znate šta? Put od Grahova do Knina, to je iz Republike Srpske. To može da brani jedan vod. To je mali put. Međutim, nije bilo straža, nije bilo prestraža, nije bilo nikakvog opreza. To je bio problem. Kad vam pobegne vojni vrh, komandiri, oficiri, beži vojska, za vojskom beži narod. Tako se desio egzodus u Kninskoj krajini, nažalost. Da li se ozvali da pomognete? Da? Ne. Ne. Ne, mi tada nismo više ni postojali kao garda. A da li istina da ste... Mi smo se razišli prije toga. Da li istina da ste vi spasili pad Banja Luke? Da ste sprečili da Banja Luka padne pri kraju rata? Doprinuli smo da ne pade Banja Luka. Bili smo u hotelu, jedan mali hotel na ulazu u Banja Luku. Bože, stao mi je mozak. Bili smo tu, bio je tu Radovan Karadžić u tom hotelu, bio je komandant, bio sam ja, bio je Filip Filipović i Crveni Beretki iz Beograda i bio je Rajo Božović, Crveni Beretki isto, on je sada poznat više kao menadžer fudbalski, Zeta i tako dalje, tako dalje. Jedan bio momak, hrabar momak. Bili smo u hotelu. Hotel je vlasništvo jednog našeg izbjeglice iz Knina koji je uspeo da se obogati prodajom lubenica. Napravio veliki hotel i pumpu i mi smo tu bili. To je bilo na ulazu u Banja Luku. Posle Banja Luke ide Manjača. Pa ide taj deo koji su Hrvati, udružene muslimansko-hrvatske snage, pomognute NATO avijacijom, napale. Tu je bila naša garda. To je bila 95. godina. Ja sam već bio ranjen, nisam mogao da se borim, ali sam bio stalno sa komandantom. I javljaju preko Motorola, sedimo. Ja, Radovan Karadžić, Arkan i Rajo Božović i Fića Filipović. I javljaju Motorolom da su Hrvati muslimani napali, mislim da se zvala Čađevica, mesto, granica. I da se vojska masovno povlači. Kaže Radovan. Kada što da radimo? Ništa, peki, idemo u kola. Mi uniforme i u kola. Idemo direktno, samo on i ja. Eno, kola su i danas parkirana kod mene kući, ja ih čuvam kao, nisu više u ostavljeno, ja ih čuvam kao suvenir, kao uspomenu. Zeleni džip. Mi odemo tamo, do Legije. I Legija počne se povlačiti. Naređenje je kao tako. Momir Talić je bio tada komandant. Pokojni Momir Talić. Kaže komandant Legija na položaj. Kaže, koliko ja vidim, kaže, ovo je lažna uzbuna. I jeste bila lažna uzbuna. Oni jesu napali, ali su to tako
preko tih poruka, radio poruka, emitovali da je to bila katastrofa. Sirene, poruke, kaže, na položaj. I tu je bio Momir Tarić isto. Kaže mu, moj komandant Arkan, kaže, generale, tebe ljudi poštuju i vole, kaže, ti si general. Molim te, ajmo ti, ja i Pelević idemo da vraćamo vojsku. Ajmo. Ja sam uvijek sedao pored njega, Tarić je sedao iza mene, a Arkan je vozio. I mi smo došli do pred Manjaču. Vojska se masovno povlači. Šta bi to značilo? Ja kažem Taliću, generale, ako jedan tenk uđe, naš, jedan kamion uđe u grad, Banja Luka završava kao Knin isto. Šta ćemo? Moramo da izustavimo. I mi kod prvog kamiona, džipom preprečimo put, i neki potpukovnik Vojska Republike Srpske izađe, raportira ovome generalu, generala, mi se povlačimo, nemamo snaga da izdržimo ovako napad, napad je žestok. A mu kažemo, kakav žestok napad, sad sam bio tamo, čovječe, nema nikoga, jesi ti normalno. I onda moj komandant, kakav je bio, mu tako mu šamarčinu lupi da ovaj padne iz dole. Pa ga šutne dole, nogom, sram te bilo, kaže. Izdajniče, će završimo kao Knin, odmah vojska nazad. I bilo je tu, boga mi, ceo noć smo mi vraćali vojsku. E, u tom pogledu, ako ste to mislili, u tom pogledu mogu da kažem da je Arkan spasio pad Banja Luke, Momir Talić, a ja sam tu bio pomagač. Pomogao sam, eto, ništa više. Da, vi ste rekli da ste bili ranjeni, dva puta ste bili, da, tako, ranjeni. Jesu. Kako se desilo to? Teško, to bilo jedno teže ranjavanje, ali tako, na Velebit? Na Velebit, vidim da ste dobro informizani. Da, na Velebitu, tad smo išli, to je kad smo bili smešteni u hotelu, u Benkovcu, jeste, išli smo da napademo preko Velebita, da oslobodimo jedno mesto koje su Ustaše zarobili, da su pobili preko 200 civila. I to je bio veliki plan. Komandovao je Mile Novaković, komandant Vojska Republike Srpske Krajine. Tu smo bili u tom štabu, bio je komandant Legije, ja, i odjednom ulazi, mi pravimo plan u štabu, ulazi Milan Martić sa dvojicom momaka, sa heklerima. On je tad bio ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Krajine. Šta je ovo, ništa ne valja, nema veze, kaže ovo. Moj komandant kaže, Mile, nešto, da ti kažem nešto. E, najme poslušao jednom, kaže, u životu. Uzi, brate, one bele ove narukvice, pošto ti saobraćajni policajac, idi tamo, reguliši saobraćaj, kaže, u Kninu. To je tvoj posao, ti to samo znam da radiš. Ti pojma nešto ovome, čoveče, ovo su vojni planovi, bre, čoveče, ajde, beži rade. Kad ovaj za pištol, ova dvojica heklere, onda ja i Legija na popećmo se na sto, skočimo na sto, izvadimo pištolje i za malo se pobismo. Pobeže Martić. Od tad me nikad nije volao. I to veče po tom planu, moja jedinica je trebala da ide u Klin. Išmo u Klin. Ja sam bio na čelu Klina, to je vojnički izraz. Sa desne strane je štitila četa Legijeva, sa leve strane četa jednog našeg ratnika. Rade Rakunja se zvao, pokojnik. On je bio Jarkanov telohranitelj posle? Ma nije, nikada je bio. On se možda predstavio, nije nikada je bio. On se kasnije uvukao posle rata u kriminalne vode i to je bio naš problem, ali tako i završio mučenik. Žao mi ga je bio dobar ratnik i dobar čovjek. I ja sam vodio prvu grupu. I mi smo krenuli u 20 sata noću u akciju. To je bio 8. februar 1993. godine. Ja sam savladao dva bunkera njihova i išao gore. I našli smo na vrh Velebita. I tu je bio neki njihov, videli smo osaj vatrice iz neke pećine. Ja sam ih zalegao. E, jedan od njih je izašao napolje, radi nužde.
i ovaj moj izviđač koji je bio pored mene, nas smo trojica bili napred, on je izdržao pucaje. Da ga je makar pogodio, nego nije promašio. E onda je počeo da trešti i trešti po nama. Oni su tamo uzbunili, rasporedili i ja sam rasporedio četu i dok sam se okrenuo, metak mi je otkinuo rame. Drugi metak u nogu, ja sam legao dole, vratio četu, predao sam komandu preko Motorola Legiji. Eko Legija Tigr 2, to je bio moj nadimak. Mi smo davali šifre po danu rođenja. Ja sam rođen drugog. Legija Tigr 2, ovde preuzmi komandu, ja sam gotov. I on je bio Tigar 1. On je preuzeo komandu, oni su uništili taj bunker, ali je komandant celu akciju opozvao, jer mislio sam ja poginuo. Čuti, mene su moja bolničarka, Marijana Nelev, i još dvojica ratnika, oni su me nosili, ali su padali, pa sam ja padao sa njima isto, jer je to bio krš. To je sam vrh Velebita, to je krša, februar, ledeno, snežno, kršavito. Tako da sam ja rekao, ja ću sam da hodam. Kako da hodate kad je noga otišla? Ja ću da hodam. Srećom, taj dudu metak je probio nogu, ali nije probio kost. Jer on samo reaguje na kosti. On je ovde pogodio kost, pa sam ostavio mali doživot. Ja sam 5 sati putovao. Moja bolničarka Marijana mi je ocekla gornji deo kostima, onog vojničkog kostima, tako da sam išao polugo. Ali to mi je bila sreća, jer mi nije zahvatila sepsa. Putao sam 5 sati do Malog Alana, tu je bio naš štab, tamo su me kola dočekala, bolnička, povezim u Gračac. U Gračacu nisam mogli ništa da urade, prebace me u bolnicu Sveti Sava u Kninu, nova bolnica. Tamo su bili dobrovoljici, lekari sa VMA. Šćepanović je bio tamo glavni, sad smo prijatelji isto, još je na VMA. I prebacio me helikopterom do Banja Luke. Onda sam iz Banja Luke, su me vozili posle 2 dana kolima do Beograda, jer je bio zabranjen saobraćaj između Srbije i Bosne, avionski, NATO zabranjen. Tako. Duga priča. Tužna i ružna. Dobro, uspeli ste da se oporavite od toga. Jesam, I opet učestvujete u toj akciji u Banja Luci kasnije. Pa jesam. Da li ste bili u Srebrenici možda tokom rata? Ne, nisam. Nismo mi nikad bili tamo. To je bilo pod rukovodstvom Vojske Republike Srpske, odnosno to je držao taj holandski bataljon i muslimani. Nismo tamo nikada bili. A da li je i Zvezdan Jovanović bio u vašoj jedinici? Ne, nije. Nije bio? Nije, nije. Neki su ga povezivali sa Tigrovima, dakle on nije bio pripadnik. Nije. A da li je Tapi bio vaš član? Tapi, Dragan Malešević Tapi. Slikar, da. Da li je on bio blizak jedinici? Ne. Kao što je govorio. Prvi put čujem. On je sa Arkanom učestvovao u nekoliko akcija u inostranstvu. Ono što se pominjalo, dakle njega su zvali čistač u nekoliko slučajeva koji su bili u inostranstvu. Ne znam. Jednom je prilikom, pošto smo bili jako bliski, odnosno ja sam mu bio blizak, jer on je od svih svojih prijatelja, imao ih je na stotine, izabrao mene da mu budem kum, venčani. Mada sam ja u početku bio protiv tog braka. On je imao suprugu i 2 deca. 4 deca. Komandante, nemojte to da radite. Ja sam ostavio sina, sad bišao suprugu i znam koliko mu je teško. Nemojte to da radite. Ja sam bio protiv. Ali oni su se ipak dogovorili da ja budem njegov kum. Znači, bili smo vrlo bliski. Jednom je pokušao da mi priča o svom životu pred ratom. Ja sam rekao, molim vas, nemojte. Uopšte me ne interesuje o tome. Neće da čujem o tome ništa. Novine me ne interesuje o tome. Vaša priča me o tome. Ja vas znam od onog dana kad sam sreo u Redutu. I hoću samo to da znam. Ostalo me ne interesuje. Kraj priče. Tako da ja o tome ne znam ništa i ne želim da znam ništa. A da li znate onaj slučaj kada je Haro Samardžić otet iz hotela gde je bio sa Cecom i odveden u logor? Mnogi tvrde da je to Arkan naredio. A ko je to? Haro Samardžić je bio tada u vezi sa Svetlanom, tada Veličković.
Da li znate o kome se radi? Kad je to bilo? Pa to je bilo 1993. godine. Ma, to se neko slagao. To je onaj prvi, da kažemo, prvi momak Cece koji... 93. godine. Za koga se vezuje da je kasnije... Ja on prvi put upoznao Cecu koju je doveo Oliver Mandić u Erdu da nam peva. To je bila proslava vaša, je li tako? Proslava Garde. Da, da. Bio je Oliver Mandić, bio je Jay i bila je Ceca. I tad je on bio prema njoj vrlo grub. Veze nastala te kasnije. Bio je grub zato što je on rekao Oliveru, ja sam bio tu. Šta si mi dovo, kaže, bre, ovaj, kaže, ovu pevalju, kaže, tu, kaže, mora da je narkomanka neka i to sve. Ma nije, kaže, dobro, ona je perspektivna. I on kaže, zavrni rukave. Da vidi da li se bode, da li ima ožiljka u vode. Kaže, vidi, nema, kaže. Aj, pevaj, kaže. Tako, ja prvi put čujem za tu priču. Ma nije on bio takav tip uopšte. Ja verujem da on tad nije znao kome se radi. On je kasnije stupio u vezu sa Cecom. Da li znate kako su oni uopšte kasnije od tog, kažete, lošeg odnosa došli do toga? Nije to bio loš odnos, to je bio prvi, to je bio prvi negativni susret. Pa ja mislim da se ona zaljubila u njega odmah, a Boga mi i on u nju. Ja sam bio protiv te veze, rekao sam pre. Ali sam kasnije shvatio da je to zaista prava ljubav i pričao sam da budem kum, a da sam odbio u početku da budem kum, rekao sam zašto ja da budem kum, pa imate toliko prijatelja. Ne, ne, kaže. Ti, moji prijatelji, kad su prijatelji iz interesa, kaže, samo se ti, kaže, ovde, svih njih, kaže, čista duša, kaže, i ja i Ceca smo se dogovorili da to budeš ti, iako i ona zna da si bio protiv naše veze, rekao, bio sam, sada nisam, vidim da je prava ljubav u pitanju, ali da budem kum, rekao, to je za mene prevelik. Prevelik zaloga, ja to nisam zaslužio. Ne, i oni su istirili, ja sam bio kum, on mi je krstio troje dece. Njegova Ceca je posle njegove smrti krstila mog sina, kojem smo dali ime Željko. 2 godine se rodio posle Arhanove smrti. A kažite mi, u vezi sa njihovim brakom, da li su tačne one priče koje su kolale, da je on nju mučio, tukao i tako dalje? Ma, to je bila ljubav kao iz filma. Taman posla su gluposti. Znate šta, novinari su čudo, znate, mislim, oni dan danas njega ne ostavljaju na miru, jer im je atraktivan. Ja im kažem, ljudi, čovjek je poginuo pre 17 godina. Pustite čovjeka na miru. Da počeo na miru. Njima je on čovjek... I onda neke gluposti, zadnji poziv je bio u vezi onog bolesnika Manojlića, tog ministra ustaškog. Da, Josipa Manojlića. Ljudi, da li je moguće da vi to mene pitate, rekao? Ste vi normalni? Ako, gde vam je logika, rekao? Gde vam je logika? Mi se borimo, a on njima prodaje oružje da nas ubije tim oružjem. Ste vi normalni? Mislim, da to je tako. Ne, njihova ljubav je bila zaista velika i ona je to kasnije zaista i pokazala. Nije se udavala, mada sam i ja savjetao 5 godina posle njegove smrti da se uda, da ima decu, da treba da se uda, da je ona mlada žena, da... Međutim, nije ona htjela da se uda. I nikad se neće ni udati. Ona ga još uvek voli. Vi ste i dalje dobri sa njom? Naravno. Moj sin je položajnik. Ona je to tražila. Možete li mi reći šta se desilo tog 15. januara 2000-te? Gde ste vi bili tada kada je Arkan upucan u Interkontinentalu? Bio sam kući. On je 7 dana pre toga bio kod mene kući sa Cecom. Ja sam, kad sam ga ispratio dole, kritikovao sam ga što nije bilo, bio je samo jedan momak tu, Zvonko. On je tu bio jer on je nosio Ceci u njen lokal u Interkontinentalu, nosio je robu, ona je imala butik, nosio je te haljine, šta ja znam šta sve. Ja sam kritikuo što nema, kar ma ko će mene peke. Kome, ja mogu zameriti, kaže, samo kaže Džajiću ili kaže ili Cvetkoviću, ovo ime iz Zvezde, pošto je on bio tada jak, sa Obilićem i tako. Ne mogu da kažem ja ništa, samo ne bih o tome da pričam. Dobro, da. Da li verujete u tu zvaničnu verziju koja je na kraju... Ne. Ne? Ne verujem. Zato što znamo da je i njegov sin, Vojin, govorio o tome da
da je država u stvari učestvovala u svemu. A dobro, on je, mogu to da kaže, pošto je tada imao 7 godina, 8. Pa je upoznao dobro. To su gluposti. Država nije imala razloga da ga ubije, niti je bilo kome on smeto, jer se bavio samo Obilićem i ničem drugim, godinama, godinama, godinama. Znači, ništa. Kad je hteo da ode na Kosovo, država mu je rekla ne, on je skinuo uniformu i nije otišao. Reče mu je ne, nemoj, zbog NATO pakta molim te. I on je rekao ne. Tako da nismo išli na Kosovo. A da li on hteo da ide na Kosovo? Jeste. Jeste. Jeste, jeste. Da li ste ipak nekog poslali na Kosovo, ako vi niste već otišli? Ne bih o tome da pričam. A kažite mi, to ubistvo Arkana je zasenilo zaista sve događaje koji su se do tada dešavali. Bilo je i tada dosta ubistava na beogradskom asfaltu, ali nekako to ubistvo kao da je pokrenulo lanac još nekih 40-ak ubistava se navodi da je bilo posle toga. Da li je to posle bila borba za neku prevlast ili je to jednostavno samo kulminiralo nakon svega? Teško je na to odgovoriti jer sam ja zvanično na televiziji, optužen sam ja, likvidirao njegove ubice. To je Dušan Mihajlović, ovaj tadašnji ministar unutrašnjih poslova. Unutrašnjih poslova, da, ministar policije, rekao u Skupštini. Ne u Skupštini, rekao na televiziji. Jer sam ja dan pre toga rekao na Skupštini jednu stvar koja mi je bila logična. Pitao sam ga, bio je Đinjić, to je bila mala sala, ne ova velika, ne dom, nego ona u Maršala Tita ulici. Ona Skupština mala, manja. Ja sam samo postavio pitanje ministru unutrašnjih poslova. Gospodin ministar, zašto ste vi kupili 120.000 peroreza za našu policiju? To nije oružje policije. To ne pripada nijednom policajcu na svetu. To je lična stvar svakog čoveka. Ali interesantno je da ste vi to kupili od svog prvog komšije. A koliko ste vi tu proviziju uzeli, gospodin ministar? A Đinđić sedi u prvom redu i samo mi klima glavom, kaže bravo, bravo, u tom smislu, bravo. Rekao, a imam još jedno pitanje, rekao. Kupili ste stotine i stotine Peugeota iz Francuske za našu policiju. A što niste kupili našu Fiat Floridu, tad je Florida bila popularna, da pomognete malo našoj državi? Pa kako može da se gone kriminalci koji voze Audije i Mercedes-e, kaže, sa Floridom. A mogu sa Peugeotom malim? Čemu vi pričate? Recite mi, koliko ste provizije uzeli od Peugeota? Posle nekoliko dana bio je gost u nekoj emisiji na RTS-u, jer mene, optužio sam ja, da mene policija mora da čuva, jer sam ja pobio sve one koji su ubili Arkana, da sam sad ja meta, pa policija mora da me čuva. Ja sam bio sa braćom u sobi nešto kada je bila ta emisija, nisam to ni gledao. Pričujete vi, čoveč? Ja gledam. Za mog prijatelja iz RTS-a, molite, snimi mi ovo. I on to snimi i ja sutra dan kod Tome File. Mog prijatelja. I mi ga tužimo. I evo, i dan danas primam trećinu njegove penzije. Pošto po zakonu, pošto je on u penziji, iz PIO fonda dugo je trajao proces, nikad se nije pojavio na suđenju. Ja stalno. Trećinu njegove penzije ja primam dan danas. I molim se Bogu samo da poživim što duže da bih primao taj deo penzije, pošto mu je velika penzija. Da li ste se vi osjećali ugroženo kod su ubili Arkana? Da li ste imali neka saznanja da će možda i vas neko pokušati da napadne? Nisam se ja osjećao ugroženim lično, ali se moji drugovi okupili oko mene. I tamo sam bio u pratnji. 2-3 godine posle toga. Stalno su me pratili moji drugari sa džipovima. Nisam ja to tražio. Nisam ja njih plaćao. Bilo je to teško vreme. Da li je bilo kontakta između Arkana i Marka Miloševića, kao što se tvrdi? Nikad. Ma nikad. On je bio klinac. Prvo, Arkan nikad nije išao po tim splavovima. Ta priča je bila da se oni posadili nekom splavu. On nikad u životu nije došao na splav. Kakav smo, Arkan i splav, to je smešno bilo.
Mi sedimo u Mažestiku, uglavnom smo se sedeli, kad smo bili u Beogradu, uveče u 8 sati. Kaže, a, gospodo, 8 sati idem da kupam decu. I on ide da kupa decu. Doviđenja, prijatno, čao, možete dostanete do ujutro, ali on ne, nikad. On nikad nije pio, nikad nije pušio. Nikad nije popio čašu vina. A o njemu su kolale razne priče, kako je kabadahija, kako je nestašan i tako dalje, a privatno vi ga znate najbolje, verovatno. Pa ja ne znam kakav je bio u mladosti, da li bio, o tome neću da pričam, ne znam. I nisam teo da znam, niti hoću da znam. Ali ovako, bio je gospodin čovjek, humanista, recimo, par primjera. I bio je naivan dosta. Mnogo je verovao ljudima. Par primjera, recimo, idem u Prištini, bila je kampanja za izbore. On je bio kandidat sa Kosova i Metohije. Prilazi neka žena ispred hotela Grand. Arkane, ja sam izbjeglica iz Krajine, molim te, evo imamo ovo dete, nemamo leba, dede, vam pomoći ako možeš, molim te. On pomoći dete, tako je bio, uzme iz džepa sve pare koje imao, daje. Bilo je to nekada, vratno, oko 5.000 maraka tadašnji. Kažem, ko vam te pona niz, Knina, on ima naglas odavde, ja sam odavde. Ma daj, peki, kakav si to čovjek, kako nemaš malo srca, majko. Viš kako slatko dete, kaže, žena nema leba dete, izbjeglice. Ma nije, prevarantkinje. Žabe, nema. I ja se tu naljutim, i on se naljuti na mene, ja na njega. Samo se ja imao pravo da se ljutim na njega, niko drugi. Jeste li si ikad sukobljavali? Nikad. Jesmo jednom. Verbalno. Baš povodom ovog događaja. Vraćamo se sutradan. Bila velika pratnja naša, pošto su bili Šiptari aktivni tada i on je bio poslanik i zvali su ga Harkan. I sad vraćamo se mi iz Prištine sutra dan ujutru za Beograd. Moraju se natoče na pumpi džipovi. On nema para. Dao je sve ovoj ženi, izbjeglici. Ej, peki, aj, molim, daj mi pare, pa te vraćam u Beogradu. Jel imaš, ako imam? Pa daj mi, neko ne dam. Kako ne dam, rekao, idite kod one žene, pa daj što nije para. Ja ne dam. Vidi čoveka, molim te. Vidi čoveka, molim te. Neće da mi da pare. I onda on kupio po momci mojim vozačima i gardistima koji su bili za nas, kupio pare, skupio i natočili smo vozila i do Beograda. Reč nismo progovorili. I sad ja sam stanovao gore iznad njega i dođemo do njegove kuće i ja otvaram vrat i kaže, gde ćeš? Rekao, idem kući. Gospodin generale, ulazite u kola. Ja uđem u kola i on me odveze do kuće normalno. Tako da smo se tad pomirili. To je bio jedini naš sukob. Nikada, zaista nikada nismo imali sukob. A da li je u vašoj gardi bio i Luka Bojović? Jeste. Jeste. Bio moj vojnik. Kako se on pokazao? Fenomenalno. Dobar momak, poslušan, pametan, hrabar, ranjen jednom, lako ranjen. Vojnik za primjer. Šta se posle desilo, ja ne znam. Ja samo znam, prema što je došao, da je došao Vuk Bojević, njegov otac. Znao sam ga ja. Došao kod Arkana i rekao mi je, molim te, Arkane, molim te, Ari. Kaže, ovo je moj mali, kaže. Se uvati u neko loše društvo, kaže. Ja se bojim toga. Molim te, uzmi ga kod tebe, neka bude u gardi nekoliko meseci, nemoj baš da ga šalješ u borbe, da ne pogine. To mi je, imam još jednog sina pored njega, ali molim te, čuvaj ga, kaže. Bojim se, ušao neko loše društvo. Pa šta da radimo? I on mene zove, kaže mi, Peki, uzmi, molim te, ovog malog Luku Bojevića, to je Vukov sin, uzmi ga, neka bude kod tebe bučeti, ti ga obučaja, nemajte ga šalješ u borbe. Međutim, mali završio tu obuku 3 mjeseca vrlo korektno, vrlo fino, ovo se bori. Ja ga pojedem u borbu. Mali se pokaže odlično. U nekoliko akcije je bio odlično vojni, poslušan, disciplinovan, vredan. Šta se posle desilo, posle rata? Ja zaista ne znam. Ja sam ga samo jednom video. Kad su me on i Rade Rakojans pozvali da vidim njihovu pekaru koju su otvorili u centru grada. Baš lepa, elegantna pekara. Ja sam bio da ih posjetim. Posle toga nisam vidio ni njega, ni Vuka
ni ovoga, ni Rakonjica uopšte. E, onda sam čuo te priče, ne mogu da kažem ništa. Pretpostavljam da se bavio tim poslovima čim su ga uhapsili u Španiji, čim je tako bilo, ali ja da njegov otac, zbog toga i umro u pokojnji. Da li je to ali bilo... Ali kovojnik bio je fenomenalno. Da li je to bilo tako vreme, 90-ih, da su u ulici kriminal bili ventil za mlade ljude, da se dokažu? Da, isto ne znam, ja sam iz nekog drugog sveta, očigledno, tako da ja to ne mogu da razumem. Ja, mislim, imam petoro dece. Od toga svi su odlični đaci, svi su uzorni, svi... Teško je reći. Pominjali ste da se Arkan dosta posvetio Obiliću. On je došao na čelo kluba 1996. i vrlo brzo je uspeo da uvede Obilić u prvu ligu i posle toga je uspeo čak i da postane šampion, što je bilo veliko iznenađenje. Pa bio isti princip kao i u gardi. Rad i disciplina. Disciplina pre svega. Rad, on je znao, on je dobro poznao fudbal, što je bio strastveni navijač Zvezde, bio na svakoj utakmici, dobro je poznao fudbal i video je da su tu pare, to mi je rekao, to moram da kažem, kaže, hoću da taj posao, briga me, kaže, bre, sve čisto, sve, kaže, samo treba da kupujem igrače, mlade, u stvari, on je više stvarao igrače nego što je kupovao igrače. I kad je kupovao, nikad nije kupovao Zvezdu. Kupio bi mladog, on je znao, svake subote i nedelje ide po stadionima širom Srbije i da posmatra neke drugorazne klubove. I da za neke sitne pare kupi igrača. Da mu smeštaj u Beogradu, hranu, džeparac i napravi od njega šampiona. Samo je birao dobre trenere. To mu je bilo važno. Neki od poznatih igrača bili su Grozdić, Juškić, Babeo i tako dalje, Ranković, za koje niko nije čuo pre Obilića. Lazetić. Nikola Lazetić, da. Niko nije čuo. To su bili klinici iz nekih klubova treće nas. Znao je svoj posao. Čega god se uhvatio, to mu je uspevalo. Da li je istina da je nedelju dana pred ubistvo napravio jedan dogovor o prodaji Nikole Lazetića? Jednom stranom klubu gde bi dobio veći novac. Ne bih o tome da pričam. Lazetić je posle svakako napustio klub i on dan danas govori pohvalno o Arkanu. Kako je izgledalo, jeste vi bili u Obiliću? Jeste li bili upućeni u poslovanje Obilića, odnosno u sam sportski rad kluba? Ja sam samo dolazio, zato što me on stalno zvao, kao ti si mi Italija. Molim te dođi da gledamo Obilić. Ja fudbal ne volim. Nikada nisam volao, ne volim ga ni dan danas. Ja sam bio na tim utakmicama. Nisam se mešao, jedno mi je čak bio i predložio, pošto on nije mogao da putuje po inostranstvu, zbog raznoraznih poternica, da ja budem potpredsednik kluba, pošto govorim strane jezike, i da ja vodim klub u inostranstvu, kad su postali šampioni. Ja sam rekao, ne, ja ne mogu, ja sam u kickboksu, prvo ja fudbal ne poznajem, ja sam u godinama kad ja ne mogu da učim drugi sport, neću, rekao. Prvo ja taj sport ne volim, neću da se mešam u to. Drugo, vidim da je to prljav sport. Vidim po utakmicama, vidim po sudijama, vidim, to je prljava sport, to je menedžerisanje, neću da ulazim do uopšte. Ja sam ga odbio to. Tako da nikad nisam. Ja sam samo 6 meseci posle njegove smrti išao svaki dan na obrik sa cecom, više radi zaštite. Ja i sa mojim momcima sam išao da je zaštitim. Mnogi govore da je to prvenstvo bilo namešteno kada je on osvojio titulu. Ja vam kažem, pojma nemam fudbala, mislim. Nemam pojma, ne mogu da pričam o tome, zaista, jer ne znam. Ne znam, ali čudi me kako bi to bilo namješteno. Pa nije on sam vodio, nije on bio predsednik Fudbalskog saveza Jugoslavije. Tad je bio, čini mi se, Milja Miljanić je predsednik. Jeste, Milja Miljanić je bio. Da, pošto je dolazi on na utakmice, tako. Ja sam ga cenio ko legendu, onako, čisto. Ne mogu vam ja reći od fudbala ništa, ja sam laik. Da li ste u kontaktu sa Draganom Markovićem Palmom? Jesam, jesam, kako da. Jeste. On je bio u vašoj stranci, pa se posle odvojio. Da li znamo zbog čega? Pa u jednom trenutku smo imali različita gledanja, politička. Pa smo se odvojili, ali u principu ja se više ne bavim politikom. Zajedno smo u kickboksu, čak sam predložio pre 3 godine Skupštini Kickboks Saveza Srbije da ga proglasi za počasnog predsednika. On je počasni predsednik Kickboks Saveza Srbije, puno pomaže Savezu, organizuje mečeve koji okupio u njegovom selu na stadionu fudbalskom preko 15.000 gledalaca. Tu su mu stalno gosti, Tadić je bio pre, sad je Vučić,
Vanja Udovičić, svi su njegovi gosti na tim mečima. Ja sam tamo stalno prisutan, tako da smo u kontaktu stalno. I telefonom smo u kontaktu. Da li planirate da se vratite u politiku? Nikada. Nikada, to je bio loš izlet. Rekao sam kako sam ušao u politiku. Na početku. Bili ste i kandidat za predsjednika. Jesam, nažalost. I niste loše prošli na tim izborima? Pa dobro, nisam, bio sam samo treći. Nije loše, ali kažem, nikad u životu. Da mi neko sada kaže, imate ovdje 100 miliona evra i svako vaše dete po 100 miliona evra, je rekao, hvala, ne treba, doviđenja, prijatno. Imam ja sada mnogo drugog posla, ozbiljnije kod toga. Da li u stvari nestala ideologija u politici, pa zbog toga neki ljudi napuštaju politiku i ostaju samo oni kojima ideologija nije bitna? Vidite, da biste se bavili uspješnom politikom, morate imati mnogo novca. Morate kupovati novinare, morate kupovati glasove, morate kupovati ljude. Ja to nikad nisam imao, niti imam, niti želim. Tako da politika nije za mene. Ja sam, kažem, zalutao u politiku na vreme, možda ne baš na vreme, ali malo kasnije sam se otreznio i nikad više u politiku. Vi ste u stvari počeli kao sportista, je li tako? A ja sam rekao kako sam ušao u politiku. A zbog čega ste napustili karate? Karate? Pa ja sam došao mlad u Beograd 75. godine na studije. Imao sam brown pojas, tu sam položio crni pojas, bio sam neki šampion Kosova i Metohije, posle neki šampion Srbije i tako nešto. Ali mi se nije sviđalo to što nema kontakta. Znate, nekako publika to nije razumela. Šta je udarda, šta nije udarda, šta je poen, šta nije poen. I onda sam upoznao savate i full kontakt. I tako da sam se, bio sam trener karate kluba 4. juli u Novom Beogradu i tako sam od tog kluba, iz tog kluba je nastao full kontakt u Srbiji. Kickboxing. Da, savate je jedna verzija kickboxa, je li tako? To je francuski nacionalni sport, vrlo sličan kickboxu. Vrlo sličan kickboxu. I nakon toga vi ste počeli u stvari da budete sve više prisutni u kickbox savezu. Da, i postali ste i predsjednik našeg saveza, a sada ste i predsjednik svetske kickboks federacije. A ja sam dugo vremena bio u tim međunarodnim forumima, ja sam bio, 16 godina sam bio predsjednik sudijske komisije Svjetske federacije, ja sam određivao licence i kod me su svi polagali na seminarima za internacionalne sudije, to sam radio 16 godina. Onda sam pre 4 godine sam postao predsjednik Evropske federacije, a onda pre 2 godine, tačno u decembru 15. godine, 2015. postao sam predsjednik Svjetske federacije. Imao sam na izborima od 118 zemalja koji su bili prisutni u Dublinu. Za je bilo 116, a dve su zemlje bile uzdržane. Hrvatska i Južna Afrika, je li tako? Vidim da se dobro obišete, nije dobro tako. A kako komentarišete porast popularnosti kickboksa kao sporta generalno, a u isto vreme i pad karatea? Pa da vam kažem nešto. Vidite, sve je počelo od filmova. Da budem iskren. Sve je počelo od filmova. Bruce Lee, Chuck Norris, svi ti udarci, sve je to, kickbox, Jean-Claude Van Damme i tako. Tako je to počelo, ali je počelo u Americi pre nekih 50 godina otprilike. U Americi je nastao kickbox. Full contact, u stvari, u početku, pa onda kickbox. To je isto, skoro isto. Full contact. Kontakt je sada jedna od disciplina kickboksa. Mi smo prošle godine proslavili 40 godina postojanja Svjetske federacije. Imamo 156 zemalja trenutno, od toga su 127 priznate od njihovih nacionalnih olimpijskih komiteta i ministarstva sporta, tako da je to veliki uspeh i mi ćemo ove godine, ja se nadam, postati član olimpijske porodice. Trebalo je u decembru, ali su oni odložili to i mislim sada će to biti u toku, u novembru mesecu, u toku ovih zimskih olimpijskih igara ili u junu mesecu u Lozani. Vidjet ćemo. U principu mi je Tomas Bach, predsjednik MOK-a, rekao da je to završeno, da smo mi sigurno ćemo biti članovi. Što ne znači da ćemo odmah biti na olimpijskim igrama sljedeće. To se čeka ciklus, otprilike 2 ciklusa. 8 godina se nadam da ćemo biti na olimpijskim igrama. I to je dobro. Ali, ako ste olimpijski sport, onda imate potpuno drugačiji tretman u svakoj državi. I više novca za vaš savez, i više ugleda, više poštovanja. Da.
A možda jedna od razloga, možda jedan od razloga zbog pada popularnosti karate je i to neko nerazumevanje publike u samu materiju. O tome sam rekao. Da. To sam pričao pre. To i mene odbilo od karate. Jednostavno... Da. Publika ne može da proceni tako lako ko je pobedio. Gledate borbu i ne znate ko je pobedio. A ovde kod nas se zna. Udarac, svako vidi udarac. Nama je glavni sudija u kickboksu je publika. Nju ne možete prevariti. Tu nema igre. Nju ne možete prevariti. Publika je publika. Da. Ona sve zna. U karateu, ako neko zada udarac, on se diskvalifikuje, je li tako? Ako neko zada jači udarac, on dobije opomenu ili se čak i diskvalifikuje. I to je problem. Da. A publika misli da je to u stvari pobednik, taj koji je oborio na zemlju upravo protivnika. Upravo tako. To je logika. Da. A kažite mi, vi ste kao predsednik Svetske federacije imali jednu interesantnu situaciju u Skoplju, je li tako bilo, na evropskom šampionatu, kada su trebali naši sportisti da odmere snage sa kosovskim sportistima. Pa je tu došlo do situacije kad se nije znalo da li izaći na tartan ili ne. Kako vi to znate sve? Pa informisan sam. Vidim, veoma dobro. Vidite, postala je odluka vlade da se jedno vreme, da se reprezentacija Srbije ne može sastati sa reprezentacijom Kosova, jer je to indirektno priznavanje Kosova kao države nezavisne. Žreb je čudo. Prema sam ja postao predsednik, Kosova je primljeno po direktivi MOKA. U svim savezima, ne samo u Kickbox savezu. Šta sam ja tu mogao? Ništa. Ja sam našao stanje zatečeno. Ne mogu da ih izbacim. Jer će odmah biti smenjen. U Skoplju juniorsko prvenstvo. Prošle godine. Evropsko juniorsko prvenstvo. U dva meča treba da rade Srbin i Šiptar. Ja vidim Žreb i nije mi dobro. Šta da radi? Zove ministra sporta. Vanju Udovičićku. Ministre, takva i takva je stvar. Pa ti znaš kako je, znam, kako da je objasnim klincu koji ima 16 godina, koji se spremao celu godinu za ovo prvenstvo, da on ne može da radi i da osvoji medalju, zato što je njegov protivnik Šiptar. A on se rodio kada uopšte nije imao pojma šta se dešava na Kosovu. On se rodio posle toga. Šta radim ja sad? I rekao mi je, molim te, ja ti ne mogu ništa reći. Molim te, sačekaj me sad vremena da pitam nekoga. Rekao, dobro, znam. I on je pitao tog nekog, a znate i vi i ja ko je taj neko, da me zove u redu je, može se radi, ali molim te, kaže. Samo kaže da ne budu na postolju ako Albanac bude prvi pa da se svira njihova himna. A rekao, mi ćemo, da ćemo svi iz sale i pre toga, ne se kira se ništa, rekao, kakvi. I tako su se borili. Šta se desilo? Pošto je to bio, to bi bila borba na krvi na nož. I već se sudi uskomešale. Jer znaju oni, su obrazovani, znaju o čemu se radi. Pitaju mene, ja samo ćutim. Ja sam predsednik, ja sam predsednik svih ovih kickboksera ovde, ja neću ništa kažem. Vi sudite prema pravilima, imate svoje pravila, sudite prema pravilniku. Šta se dešava? Dolaze na merenje Šiptari. Treba da dođe na merenje. Ide u to uspod njih u njihov hotel. Neće dođe na merenje. Šofer zove organizatora. Neće. On zove glavnog organizatora. Ovaj dođe kod merenje. Neće dođe. Pa šta rekao? Da ih ja budim možda hoće. Šta? Zašto neće? Pa neće. Rekao, zato što znaju da će biti nokautirani u prvoj rundi. Jer su oni početnici. A naši su... Mada su to klinci. 16, 17, 18 godina. Pobići ih sve. Da su naši osvojili 11 zlatnih medalja. Najuspješnije godine je bila prošla za srpski kickboks. Tako da se to desilo, ja mislim da će oni izbjegavati uopšte susrete sa nama i u buduće. Jer se plaše. Jer znaju da će to biti, jer ovo, naši treneri, oni su gori nacionalisti od mene. A kako vam je komunikacija sa predsednikom Kickboks Saveza Kosova? Dobar dan, on je bio član naše reprezentacije nekada, Fatmir Makoli. Dobar dan, dobar dan.
Kako ocenjujete rad ministra sporta Vanje Udovičića? Pa nekoliko puta sam rekao, ponovit ću, mislim da je to najuspešniji ministar sporta Srbije od kad postoji Ministarstvo sporta Srbije. Iako smo se na prvom sastanku zamalo potukli, on i ja. Zbog čega? Zato što sam ja tada izašao iz SNS, ja mislim da je zbog toga, nikad mi nije rekao otvoreno, ali mislim da je zbog toga. Ja sam izašao, a on je došao. Šta je on, pomislio sam ja nešto u svađi sa Acom, sa Tomom ili sa ostalima, mi smo se razišli zbog Kosova i Metohije. Ja nisam hteo da prihvatim to priznavanje tih pregovora Borka Stefanovića i Borisa Tadića u Briselu, jer smo na tome i dobili izbore kao SNS, ali dobro, nećemo sad u politici. I on je na mene nešto, ja sam se javio za reč, govorio sam o tome da treba pomoći neolimpijskim sportovima, da mi također osvajamo puno medalja, isto kao mnogo više nego olimpijski sportovi, i on je počeo da viče na mene. Javio se na repliku i počeo onako vrlo povišenim tonom. Tako, gospodine ministre, prvo, ja sam stariji od vas, drugo, mnogo sam duže u sportu od vas. Svaka čast vašim medaljama. Ali koliko ja vidim, vi ćete biti jako loš ministar. Doviđenjem, prijatno. To je bilo 96 predsjednika svih saveza, to je bilo u Palati Srbije. Ja sam napustio. Ele, u 7 dana, eto meni svih vrsta inspekcija, svakodnevno, 2 meseca, sve ispituju. Naravno, nisu naše ništa. Jer je kod nas zaista sve čisto. I zovu mi iz ministarstva, posle 2 meseca, ponove sastanak svih predsjednika i ja sad, ajde, rekao, moram da spustim glavu i da odem, da se ponizim, ali moram zbog saveza, ukinuće mi sredstva. Savez, pošto se mi finansiramo direktno iz budžeta preko ministarstva sporta. I on prilazi meni i kaže mi, mi stojimo u tom prilazi meni sad. Zašto prilazi meni, rekao da neće da me udari? Mislim, ne znam. Kaže, gospodine Predeću, hvala vam što ste došli. Mnogo sam ponosan što ste vi ovde. Bojao sam se da neće doći. Ovo je moja dužnost, ja sam predsjednik saveza i ja moram da budem ovde, rekao. Nije mi drago, naravno, kao što ste rekli, ali sam ja ovde. I on kaže, a da li je tačno, gospodine Peroviću, da vi za 25 godina, koliko ste predsjednik Kickbox Saveza Srbije, nikada niste potpisali račun za reprezentaciju kad imate goste iz inostranstva ili Srbije ili u nekom hotelu, restoranu? Nisam nikad. Pa zašto imate pravo na to? Pa imam, ali neću. Ma ko to plaća? Koji ja iz svog džepa. Kad dođe gost iz inostranstva, vi mu plaćate hotel? Rekao da. Ne savez, ne. Zašto? Zato što pare idu takmičarima, rekao je. Za pripreme i za takmičenje. A da li znate, gospodine Peroviću, da neki od vaših kolega ovde, onda povisi ton da bi ga čuli, kaže, doručkuju svako jutro po 300 ćevapa u 10 sati ujutro. Kao da ja ne znam da oni peru pare sa gostima, kaže. Državne pare. Rekao, ne znam, to nije moj problem, to je vaš problem. A da li je tačno, kaže, gospodine Peroviću, da vi nikada niste naplatili ni drumarinu, niti putarinu, niti benzin za kola, niti ikad uzeli dnevnicu? Nikad, rekao. Nikad i neću. Rekao, ne samo ja, nego ni moji članovi upravnog odbora. Niko. Nikome se ne daju. Ni dnevnice, ni putarine, ni ništa. Svi se. Treba da im bude. Zašto? Treba da im bude čas, rekao, što su članovi upravnog odbora. Ovdje je on mene tako nekako zagotivio da se ponaša fenomenalno. Prema našem sportu, a vidim i pred drugim sportovima, potpuno je drugi odnos nego ranije i ja sam vrlo zadovoljan odnosom države prema našem sportu, odnosom ministarstva sporta koje on vodi. Mislim da on to radi na zaista dobar način. Da li je to zato što je bio vrhunski sportista, pa razume sve muke, ali mi smo ove godine dobili značajno veće sredstva nego prošlih godina i za pripreme kampova, za kampove naših mladih takmičara juniora i za redovni program i za međunarodno takmičenje, tako sam ja veoma, veoma zadovoljan. Naravno, nije to mnogo, ali je dovoljno da se nategnemo do kraja godine i da izdržimo godinu pozitivno. Vrlo sam zahvalan
rada ministarstva sporta. Da li će biti još nekog spektakla za ljubitelje kickboksa u skore vreme? Pa ono što je moj san bio uvek, a vidim da je i njegov, jer je on ministar omladine i sporta, jeste 2020. godine prvenstvo sveta, dobili smo ga, za juniore i kadete u Beogradu. Očekujemo oko 3,5 do 4 hiljade učesnika. I sa svih 5 kontinenta. To je baš onako. Možda to nije spektakularno, pošto junior i kadeti, ali je značajno za razvoj sporta, našeg sporta i za mlade, da se što više okreću sportu. Da. A što manje ulici, alkoholu, drogi, kriminalu. I svim onim negativnostima koje ih očekuju na svakom uglu. Dakle, država sada ima dobru saradnju sa Kickbox Savezom Srbije. Pa država je proglasila kickbox kao najtrofejniji neolimpijski sport u Srbiji. I kao jedan od 5 najtrofejnijih sportova uopšte u Srbiji. Tako sam ja vrlo zadovoljan tretmanom, tako se i odnose prema nama. Ja sam vrlo zadovoljan, zaista. Vi ste napustili SNS, da li ste i dalje u kontaktu sa nekim iz SNS-a? Pa ja sam poslednji put video Vučića na prvenstvu u kickboksu u Jagodini, gde je on bio prisutan sa ćerkom Milicom i tu smo se tako lepo, sedeli smo jedan prema drugom i lepo smo se pričali, nismo pričali o politici, pričali smo samo o sportu i znadali me da on poznaje, zna imena skoro svih naših takmičara. Tako da mi je jako drago, imamo korektan odnos. Nismo neprijatelji. Komuniciramo praznicima putem čestitki, Božić, Uskrs, Nova godina i tako. Vi ste sagradili i crkvu na Tari, je li tako? Jesu. To nije jedina crkva koju ste sagradili? Pa ne, to je jedina koju sam ja sagradio, a uz pomoć prijatelja, naravno, ne sam. Ali sam bio donator i mnogih drugih crkava. Da li gradite sada još neku crkvu ili pomožete? Ne, dosta je bilo. Imam 61 godinu i ja sam za života dosta gradio. Nekad mlađi grade. I na kraju, gospodine Peleviću, da li planirate možda da snimite još neki muzički album? Vidite, to je bilo davno. Kad sam ja snimio taj muzički album, na nagovor mog izvršnog odbora stranke Srpskog jedinstva, jer sam učestvovao u jednoj emisiji gde sam pevao jednu pesmu, to je bila neka emisija na Pinku, i gde je bilo, boga mi, konkurencija je bila strahovite, bila je Lidija Vukićević od glumaca, bili to glumci, pevači, umetnici i poličar. Ja sam bio poličar. I pevala je Snežana Đurišić. Ona je bila prva, ja sam bio drugi. I onda su moji navalili na mene, pevao sam pesmu Lea Martina, Ja te volim. I Leo me posle toga zvao, rekao mi, ljudi, ne mogu da verujem, kaže, jesi to na snimili što nisam, brate, pevao sam uživo, kaže, fenomenalno. I onda su mi nagovorili da snimim album u dobrotvorne svrhe, sve zbog neke kampanje koja nam je sledila. Mislim, ja sam onako naivan i politički priglup pristao i Boga mi se prodao prvi tiraž i drugi tiraž, City Records je to snimio, ali je onda neko prekinuo, znam i ko, neću vam sad reći, nije bitno, sad je na visokoj funkciji. Ranije je bio u DS-u, sad je u nekoj drugoj stranci. Pa je zbog te politike mi je rekao Željku Mitroviću, nema više, gotovo. Tako da je bilo dosta para, promocija je bila u hotelu Metropol, u velikoj sali, bilo oko 650 zvanica. Sve pare od prodatih i u tom hotelu i inače u ovim u muzičkim radnjima, sve pare su otišle za 2 kampa izbeglica sa Kosova i Metohije. Jedan je u Mirjevu, jedan je u, ne mogu, nije bitno, u Leštanima. Ceca im je uručila to baš. Tako, zvanično, sve pare. Da su kupovali ljudi, znali su šta je razlog, šta je, gde idu pare, i kupovali su po 5-6 CD-ove, po 5-6 kasete, da su bile kasete i CD-ove. Sad više toga nema, kasete više nema. Nema šanse da s njim bilo šta, niti sam imao ikakve šanse da se probijem na to muzičko nebo, ja inače nemam neke glasovne mogućnosti, imam, kažu, neki smisao, imam sluha, ali nije to dovoljno. Znate, to da ste vi bili neko i nešto u bilo kom poslu, morate tome da se posvetite maksimalno. Ja za to nikad nisam imao mogućnosti, niti želju.
Gospodine Peloviću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vama, bilo mi je prijatno, jako dugo nisam pristajao na intervju, ali bilo mi je prijatno u vašem studiju sa vama. Hvala vam. Poštovani gledaoci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.